Evo ti moga. I sada. Imaš sa njim fotografiju, jel? Ovo je sve njegovo i moje. Evo, vidim. Evo sve. Ali, nek se... I ti imaš uspomenu na njega? Pa imam. Di? Pa ne mogu govoriti kad... Jesi ovo ti sa Frulom? Jesam. Jel Frula? Jest. Jel sviraš još? Još. Ima još, može svirat? Ima. A ovo sa kosom? Pa kosio jo. Jel i sad mora se kositi? Pa da ti kažem, sve sam kosio do prije godinu dana. Pa je malo bilo, popala me malo bilo, sva što se dešavalo sa mnom. I bolest i sve to, ali dobro je, sad je dobro, lijepo bilo. Imam se što žaliti. Da se ne urekne. Ne, imam se što žaliti, triću. Treba li praviti poseban uvod za mog današnjeg sagovornika i domaćina Čolaković Ibrahima? Svima, i to interkontinentalno poznatijeg kao Brajko. E pa, vjerujte da treba, jer ovo je jedan nevjerovatno svesvrstan djed koji uprkos svojim godinama niti krije, niti glumi koliko voli i koliko zapravo uživa u svakom danu svoga života. Naravno, sve je drugačije kada se nađete sa njim licem u lice i mogu vam samo reći, ogromna je razlika bila gledati ovog zanimljivog i vremešnog veterana kroz mnoge lijepe priče protkane rukama i tekako svima poznatog Mirsada Tutmića. I sada gledati ga i slušati uživo. Mirsada nema, ostaju uspomene. A kao i kod mnogih, tako i kod Brajke, ostaju veoma lijepa sjećanja i priče za koje i sam kaže da ih želi dalje prenijeti i nije krio oduševljenje mojom posjetom kojom sam ga iznenadio. Brajko je još uvijek živ i zdrav i za sve ljude dobre volje i tekako ima i više od lijepih riječi i pozdrava. Selam alik. Priku, selam brabo. Jel Ibrahim? Kako si? Evo, ne daj Bože gori. Ha? Ne daj Bože gori. Jo. Maša vas tiska. Dobro, Maša vas tiska. Jo. Evo, dobro sad. Ovo je kamerica. Jo. Moje ime je Šadi. Jo. Iz Srebrenika sam. Srebrenika? Tako je. Televizija Tata Brada. Jo. I za vas sam ja čuo podavno preko vašeg rahmete Mirsada. Jo. A sad dođe danas u Orahovicu da upoznam u Orahovicu. Jel da? I veli kaže, idi gore Ibrahimu, a nemoj njega mašta. Šta ima, šta nema? Evo, nema čega nema. U Srebreniku, a? U Srebreniku, Boga mi, manje naroda nego ovdje. Ovo je grad, ovo nije selo. Pa jo. Dobro je, hvala Boga. Jes, Boga, evo, da se ne urekne. Jesi na kapu? Jeste vi sami? Ha? Jeste sami, ali vas ometam? Jesam sam. Nekako ima vam ko? Ma nema nikoga. Nema sam. Nikoga. Ja. A nek si navrno, nek si navratio. Šta ću ti dat? Nećeš mi ništa dat. Priču. Ja. Priču. A priču? Priču ćemo. Da ti dam jedne čarape uspomeni. Uzet ćemo čarape, kupit ću čarape.
Ma lijep god. Kupi. Rekoše pletete čarape, jel? Ha? Pletete vi čarape? Jo, pleti. Jel sad pravite šta? Ha? Jel, jeste sad u procesu kakvom? Pa, da skužem. Allah, Allah, nekšina brnut. Allah, dragi, Allah, umili. Evo ja baš. Nek imaš uspomenu od mene. A šta je to zanimljivo? Šta je rekao to zanimljivo tako? Pa ova daska, znaš koliko je ima ovoj daski? Imaju sigurno najmanje 70 godina. Ozbiljno. Djesta ko mi Boga, eto. To ti je prava istina, to je nekada je to cipalo se. Pa jeste je vi napravili? Pa napravio je, pa jeste vi stari od nje? Ha? Jeste vi stari od nje? O, jo sam stari. Od te daske? Pa ja što sam? Koliko? Pa meni je 87. godina. Maša. Eto. Ja sam mislio da ste mlađi od daske. Ha? Mislio sam da ste mlađi. Pa jesam. A zašto ona služi? Šta? Da razvuče čarapu, jel? Pa jes, da razvuče. Da napravi oblik. Ma ja. Pa da. I cura kad se hoće udati, ona se nagizda, ugladi se, znaš da je. Tip top. Pa jes. Da. Pošto su čarape? Da ti kažem, ja tebi dajem za uspomenu. Za uspomenu. Dobro. A ja kad pričamo prodajem 10 maraka. Dobro. Hajmo malo u kuću, hajde malo. Iako nema vatre, da stignemo malo. Šta je ovo? Ha? Šta je ovo, Ibro? Su makaze neke? Ovo su makaze za šišanje nekada ovaca bile. Da. Ja pavite, to stoji. Starina? Ja starina pavite. Starina. Ova vidiš ti na fotke i toga. Allah, Allah, Bog te stvorio. Ja sam te prekinuo, šta, jesi spavao, jesi odmaru? Pa malo sam ležao, pa sam ustao. Ja. Sad će kindija, pa školja kindiju i onda moram opet. Nastaviti. Evo. Nije se teško izut, nije. Nije, Boga mi. Moj zatvorit ću. Začas. Ala Bog će stvorio. Vidi na fake, vidi. Ala. Hajde sjeti, ja nam povijem. Hoću. Evo sam da spustim ovu torbicu. Ja. Imam i ovu na leđima, samo malo. Sjeti. Evo da skine. Maj. Pun sam ove opreme. Ala Bog će stvorio. Sjedi, buj. Hoću, Boga mi. Ala Bog ti stvorio. Ona, ne znam, sam sam ja, ima sin mi, ali ne znam, a nekud je izišao. Šta je to, suhovina? Jest. Je li tvoj ručni rad? Ha? Jesi ti je pravio? Nisam ja je pravio, kupio ja u Zenici, pa ima, bila mi ovde čer jučera i izet mi bilo, pa ja ima narizao, pa tako da je ostala. Iznenadio si me s godinama. Velike su godine i to. Da se ne urekne? Eto, u 19.3.1936. godine, jer sam ja rođen. Pa bio vam rođen da, neki dan? Pa jest. Da. Bilo 19.3. Odmah pred proljeće? Pa odmah je tako je to zadasilo i sve to. Ibra znači se rodio i proljeće došlo. Jest, Bogu mi. Boga mi svaka. Ala Bog te stvorio, vidi na fake, vidi. Ali moram priznati, do tebe da se dođe, uzbrdica je nagib. Po eto. Ko na planinu? Pa jes, sigurno da ješ. Evo, u mene čini mi se srce na stoji. Kuca, udara, dragi. Trebalo je uzići. Kako vi uziđete ovdje? Pa dobro, imam što. Naučili ste, navikli.
novi košar. Ploku moram izaći. Moram izaći. Izađem, odem u Nemilu dole, odem malo. Spomenuli ste sina i čerku, jel imate još djece? Aj. Imao sam dvije čeri, imao sam dva sina, ričemo, jedan je umro, tamam. Radio penziju u rodniku. Nije ni jednu digu, otišao je na onaj svijet, umro je. A imam jednu čerku, imam vamo u Vukoćima, u Dogladima, znaš, uzdato. Čuo sam. Ja. Druga ima vamo pri Koriki, je starija ova. Imaju oni porodicu, ima sve. Da tvarim. A imam jednog sina ovdje, ićemo ovdje kod mene. Kako vi provodite, jeste radili gdje? Jesam radio. U firmi nekoj? O, radio viskogradnju, Zenici, onda radio u rudniku. Onda, ali najsam više potrošio, čuvao sam dugo, 32 godine sam čuvao kao pastir, znaš. Da, da, da. Imao sam ovce. Imate od danas šta? Pa nemam danas ništa, danas imam samo cup tamo, nemam ništa više. Sve. Ne može se više hodat za njima? Pa ne moram hodat, onda da kažem, ali ne moram nikad zaboraviti to. To sam volio u životu najviše. Najviše. Obišao sam, sve sam obišao na Dunjalku. Što se tiče Bosne i Hercegovine, Srbije, Bačke, Banata. Jeste bili u Srebreniku kada? U Srebreniku. Pa bio sam nedavno, da kažem, bio sam i u Srebreniku, bio sam i ovdje, pomoži mi kazati. Baš nedavno, prije godine dana, dvije. Hodao sam aj sa Mircom, hodao bio i u Srebrenici. Obišli ste vi? Obišli smo mi, bili smo, da ti kažem, i kod Pate dva puta. Ja, ali eto, kad sam čuo da je pobjedila, sa 22 godine, pa znaš šta je, toliko mi je bilo isto da je moja majka, eto. Toliko drago mi je bilo, da nije tila odustat, ali pobjedila je. A evo i vi ste jaki. Pa dobro. Kad ste se rukovali, ruka me zaboli. E, da je ko nekada što je bilo, majke. Bio sam, nisam da skorim bio kakvi sileđi, ali da skorim, mislio sam puška da me ne bi malo ubiti. Tako ste se osjećali? Osjećao, bio sam zdrav, bio sam sve, nema govora. Radio, uvijek sam živio od svog rada, uvijek. A ovo ne moram nikad zaboraviti, smir sam ove 2-3 godine, sam obišao i to sve. Da mola, dad me, brate. Sin? Bojo, nije. Nije sin? Nije komšija. A komšija? Jes. Aha. Ja. Dobro. Aleikum selam. Dobro je, kako si? Dobro, šadi. Hajde si, hoćeš. Neću. Strko s poslom nešto. Pa malo me propratio, sigurno da sam došao. Možemo reći, onda je na ono kuće da snimiš i ovog dol čovjeka, da je tam star s ovom živim. Da, može. Kad završiš sa njim. Može, komša vaš. Ena kuća, ena. Eto ta kuća. Vaš komša. Ona stara, je. Aha, Nezira. Nezira, ja. Puti ga, Brajko, dolaš. Haj. Puti ga Neziru. Ja. Uputit će me, Brajko. Nije problem. I eto, kažem ti, ovaj... Pa ja predem, evo vidiš. Kad ste naučili to? Ha? Kad ste to naučili? Pa, da ti kažem, čuješ... No, ovo ja predem od 15 godina. Od djetinjstva? Ja. Evo vidiš, to je Vitlac. No. Tako je, Breteno, Vitlac. Ja. Imate sve? Maš, da ti kažem, ja. To sam ja pravio. Šta je?
Ja, ovo moje spalo. Ja, kad sam ja ovo što naučio. Nema veze, nema veze. Tu je, nije daleko. Eto, još to ja gonjam. Gdje nabavljate vunu? Pa, imam vunu ja. U svojih ovaca imam. Pa čekaj, imate još ovaca? Nema. A nema, rekao mi dođe. Nema, nego ostalo je to. Ostalo vune. Ostalo je vune. Ima čitava vreća puna. Jeste vi šišao i onim makazama? Pa jesmo. Ja sam šišao. Sve sobom? Sve. Vogan. Sve sam radio. Ko vas je naučio to kad ste imali 15? Pa da ti kažem, ovo sam ja naučio sam sebe, jer to sam ja volio u životu. To mi je bilo naj... To mi je bilo naj... veća... želja. Ovca. Ovca, to sam vuna. Volio, to sam volio da kažem. Ja znam nekada po svu noć, kad ustanem i zajutram neko djece, tu gdje ležim, taj sin, ja voda. Ma ja rekao, svu noć išao ovce i janjce, znaš. Da. Čuo sam ja, kad sam ošao u penziju, čuo sam ja dugo, ja sam obišao sve. Davno ste otišli u penziju? Pa, otišao ovaj, 96. Sad će 30 godina. E, pa eto, ima 20, ima 24 godine kog sam ošao u penziju. Ima, i više. Ja. Ja. I eto, kažem ti, dobro je. Dobro je, to mi je, i volio sam raditi, i u Rudniku. A živio sam od rada ja. Ja sam od rada živio. Vaše godine, jeste imali braći i sestara? Pa sestri, ne znam šta je sestra, ovaj, imao sam brata, odmah je bio stariji 4 godine, imao mlađi. Je li još neko doživio vaše godine? Pa imam Jamidžić, jedan isto mojih godina. Mlađi je od mene mlađi mjesec dana, ja sam od njega mjesec dana stariji. Ozbiljno? Ja. I ima je ovaj mladić ovdje što je došlo, ima i u njega otac isto moja godina, ali ako je po danu, onda sam ja od njega stariji po nekoliko. Ako će se gledat tako, jel? Ima nas. Ima vas još? Ja, ima još jedan ovdje u Borovici. Ima nas. Jest. Šesto godište ima nas još 4 ovdje, ima jedan ovaj 30, ovaj 35. godište. Ne predajete se, znači. Ja. Ne predajete se. Ha? Nema predavanja. Nema, to skoro nema. Svaka čast. Još. Ma mogao bi da kažem, mogao bi ovako poravno, mogao bi. Otić daleko. Mogao bi uraditi. U Srebrenik. Bi mogao mi uraditi, mogu. Boga mi svaka. Ne ja, mogu. Kako danas zdravlje? Pa dobro. Pa jel rad zadužan za to? Jel rad pomogao da se ostane zdrav? Da ti kažem, čiš, rad je zdravi. A? To je zdravlje, rad. Ne rad, Bože srću, sam sebe znači kažnjaješ, ako ne voliš posao. Jer posao je, od toga se živi, a kod hoće danas mora rad, otvoreno je svukud, mora ići ako hoće, ako ne ići onda ako mora da živi, da ne radi, nek ne radi. Nek živi. Nek živi, ja. I ne kaže kako se, kako mora se živiti, ako ima negdje u obole, da se mora iskopat. Bujrum. Bujrum, jel? Ne kaže i meni, i ja život stopam iskopu, ali Boga me, brez rada nema ni života. Ne. To da ti kažem. Nema mora, da ti kažem. Imam ja da ti kažem, ja još nisam zaboravio onu, kako bi rekao, mladost,
drag mi je život, volim živit. Volim živit, skolim, nije mrsko. Nije mrsko. Jer nisam bolestan, moram jist, moram sve. Moram osjećate se, još uvijek se osjećate da vam puška ne može ništa? Pa da skolim, čuješ. Ja, kad ovako zamislim koje su godine i to sve, ja sam zadovoljan. Zadovoljan. Uvijek sam bio zadovoljan sa životom. Posao je bio teretan i sve, ali nije... Volio sam rad. Aferi. Volio sam rad, nema govora. Primijetio sam Ibro, ja. Nemate televizora u kući. Nemam. Imao sam. Imao sam na. Da. Na što sam, i to da ti kažem, ja sam imao televizor, imao sam i radio, ali ja sam to sve izbacio kako sam išao na Nahač. 2016. išao sam, tu sam ovce svoje ja potrošio, otišao na Nahač i ne žalim da ti kažem, i ne žalim. I zadovoljan sam da ti kažem, ali dao mi je Allah zadovoljstvo, ričemo. To volim sam radio, nego ovo sve što mogu oči vidjeti. To mi je najmanje sada. I ne moram Allahom na šura da ti kažem ono što je najpokuđenije čovjeku, ričemo. Nije mi Allah dao to da volim ono što, da volim, ričemo, lopovu, krađu. To, što ti me Allah nadario, evo vidiš gdje živim ja. Meni se ne mere našmiga, ja ne znam da ima bolja kuća od moje. Da kažem da je meni ovakvu kuću. A doživio sam, ričemo, doživio sam prije rata. Čovjek našao ulov. Konja, ja uvijek sam imao drvo dobro konja i tako, došla bi ženice, došla bi ti oficira, znaš, odli bi se konji pred njiha i pa da se ide u lov. Ja sam bio 30 godina, bio sam lovac, znaš, i to sam bolio. Ali eto se dojde povremeno, pa... Ali život je život, da ti kažem. To je nešto najbolje. Najbolje. I najboljim to. Nešmi ga mi se ni našto, kažem. To sam ja radio godinama, čuvao, ričemo, i radio sam, pleo, svirao, hajde, svašta, kažem ti. 50 godina sam bio kolovac, gledaj. Ali... Koliko treba da se isplete jedna? Pa da ti kažem... Neka sam mogao za dan saplest jedna. Jedan čorak. Za dva dana sam mogao... Par? Ja. Plako. Sad malo sporije, jel? A pa sporije, jo. Omrznije mi onda malo legnije, malo onda opet ustane pa i tako da. Tako se malo vrijeme, jel da skrati? Ha? Malo se vrijeme ono... Ma jo, hajde, ubrza. To je od osade, kažem. To je taki... Ma ako ne imaš volje, ne mereš ništa ni raditi, to bi si ga. Ali da kažem. Dobro si rekao. Čuješ ako... Nemaš želje ni za čim, onda znači nisi ništa ni bio obisiva. Nisi ništa ni bio. Aj, moja duša, aj, nek si zdravi živ. A? Nisi bio tamo uz Bistričak, nisi, kad si od kuće? Jutros. Bio sam kod Avde Patkovića.
Ili Pataković, Patković, kako? A, Abdullah? Abdullah? Ja. Patković? Patković, ja. Pa to je. Tamo, bio sam kod njega, bio sam kod Omera, onog... Otehajća? Ja. Ja, no. Tako je. Aha, i Abdullah je bio lovac. Eto. Mi smo zajedno lovili bili. Abdullah je malo od mene mlađi. Mlađi ričamo, ali... Dobro je, dobro je, hvala Bogu. Neko nas. Ne se čuje još ljuba moja prula, znaš. Ovo mi je torba kad sam išao. To piše na njoj Čolaković. Aha, piše. Čolaković Ibrahim. Aha. I ja to, let, imam se. Sve imam, kažu. Ma sve imam, da skorim. Imam ma sve. Imam sve, sve što ja imam. Imam i noževa, imam svega. Ali eto, kad ste došli nek... Da zabilježiva. Da se zabilježiva, da se zna. Ovaj... Gdje se ljepše čuje, u kući ili napolju? A čući, mamo, ljepše ovdje, ovdje. Dobro. Ne smo zdravi živi. O, svaka čast. Aferin. Ne smo zdravi živi. Ja sam to sve ja radio svojim rukama. Jeste napravili fru? A? Jeste vi napravili fru? Jesam. A? Jesam, jo. Jo sam napravio. Znači sve svojim rukama, tačno? Sve sam. Boga mi. Ovo je sve. Dobro je. Dobro. Ništa, ovo je najbolje za kraj bilo. Ja. Najbolje. Ovoj. Pokojio sam se, mogao sam se oženiti, ali pokojio sam se, ostao sam davno bez žene, ali radi djeci, hajde, neće. I to sve, ali eto, uvijek, što god radiš, kajanja budi. Možda bi se pokajao i da ste se oženili? Pa, da ti kažem, ja. Nekad ne zna čovjek, jel' de? Ne zna ako čovjek. Kad si ostao bez žene? Čega more doći, ali svakom bi kazao, ričemo, ako je... Ako more, samac je najgore biti. Koliko ste dugo sami? Pa evo sam sam, ričemo... Ovo ima 12 godina kako mi je žena umrla. I iz ove kuće, ričemo, ošlo žensko. U moj kući nema ženska. Ali nisam, odmah teško živiti. Nisam, pa teško, da ti kažem, najveće zlo. Ovaj, hrana je najveće zlo. Teško je to, jer nisam bio kuhar, nisam ništa. Ali eto, dobro je uglavnom. Imao ono, nešto, kaže, to pukao, pa jedan prošao i ovo je. To će i ovo, pa elhamdulillah. Bože, kako je najbolji. Tako je. Još. Još se nisam, ne odbijam se, volim ja poštenje, karakter ljudski. Ja volim što sam, što će ovo ostat od tebe, što će ostat, što je ostalo... Mlađim generacijama. Mlađim generacijama, što je ostalo, ričemo,
ovo ovdje od mene odmiriše, što je ostalo od nas to nego čitav svijet. To je za mene nešto veliko. Svaka ti čast. Veliko nešto. Ibrahime, ja. Da si mi živ i zdrav. Amin, brate. Da si živ, sve, svaka ti je namjesta. Da vas Allah, svaka da vas Allah pomogne u životu i vas, Allah dadne zdravlja i tvojoj porodici, da ste zdravi i živi. Amin. Smijemo je pitati nešto, nemoj se ljuti. Ne, što ti... Kako ruku jako stisneš? Ha? Kako reko ruku jako stisneš? Ja. I kako lijepo izgledaš? I kako si mi malo prije pričao sam oči ti ko da bi se možda mogao opet oženiti? Pa da ti kažem, kraj je došlo tome, noš, svemu, teći. Ajde. Ipak ne. Ako mi je najbolje. Ipak ne. Najbolje mi je ovako. Da ti kažem, kad sve vidim, onda da ti kažem, ima i kajanja, ima svega, ali hvala Bogu, kako je, da ti kažem, nisam nezadovoljan. Dobro, alhamdulillah. Nisam gladan, nisam. Tako si, znači, prije razmišljao, sad ne? Ma sad. Sad samo mislim, ako koji dan odfajde, i to da ti kažem. Godine su velike i to sve, ali po mojom svemu koliko ja cijenim još, po ljubu bilo da ti kažem, moram hodat, ne treba mi vodić, moram svašta. A zdrobilo me, zdrobili su me moji puno, pa najde. Ali što je onaj rekao, kaže, izdržat će se sve. Sve predura čovjek živi. Ma sve se, sve predura čovjek. Bude i projde, i ako nisi ništa ostavio iza sebe, znači nisi ništa ne bio. Nisi ni živio. Nisi ni živio, možeš pričat, jer čuješ ovo. Sam ja doživio, ričem. Ja ne želim ništa na dunjaluku, ništa, to je za mene zadovoljstvo. Ja kad nanidem kroz zemljicu, kroz čaršiju, onaj viće onda, ej, Bože dragi, baš skoro sam ja išao sa sinom. Vidimo mi, dva mladića šakt na cesti. Čiste, prave. Kad vidi šakta, hoću reko momci. A gdje si, kaže Riči, znaš, ima ja rječnik onaj. A gdje si, kaže Riči, bo. Mene sino nastao. Pa kaže, pa ko je ono, ko si ono? Pa rekao, ne znam i nija, rekao, ali eto zna se, rekao, hoda to i brez mene, znaš, hajde se, gdje god skobi i viće, kršćarstvo je teško meni proći, ona je onda le viće, on je onda le, hajde se uskam, a nije mi čudo ali čudo mi je, za žene viće, i one ima, i one pozdravljaju, i one se, javljaju. Duše javljaju se i ljudi s djetom i djeca znaju mene, mala djeca, to sve gledaju, kaže, mi gledamo to priko pjezloka, kaže, drugog mi ne gledamo ništa, kaže, samo tebe. Samo reko, tebe. Hvala vam, nešto. Upoznali te tači tako. Ja. Da, moderna danas doba. Ali eto, svako Allah znaš. Bog te stvorio, dragi. Da, uzmi vam. Uzeću. Suhovine je malo. Ja, nek si... Ne znam, imam... Žao mi je što nemaš... Neću uzeti ovako malo. Ma uzmem. Žao mi je što nemaš TV da ti nađem naš kanal. Eto, da malo vidiš. Eto, kaže ti, Boga mi... Allah. Glavno, nek imate uspomenu. Hvati. Nek imate uspomenu od mene. Znaš šta je... jeste me počastili, dragi, Allahu emili. Jeste me počastili mene. Na moju dušu sa svojim... I ti si mene. Sa i priču... svojim radom, da te Allah pomogne kako je najbolje i najbolje. To, jako.
Svaka čast. Džaba. Nema govora za čkar. Ja sam uživao u druženju sa djedom Ibrahimom, zvanim Brajkom, i mogu vam reći da nije bez razloga bio jedna od ključnih i bitnijih osoba u životu Rahmetli Mirsada. Brajko je osoba vrijedna pažnje koja je to itekako i sama priželjkuje, ali i cijeni. Svi koji to niste već imali priliku da učinite, moj savjet vam je da posjetite djeda Brajku. Obradujte ga posjetom i pričom, jer i on će vas dobro nagraditi svojim gostoprimstvom, svojim pričama i zahvalnošću. Do neke naredne priče, poštovani gledalci, mogu napomenuti da su sve naše priče dostupne i na našem YouTube kanalu tatabrada.tv, gdje nas možete zapratiti za sve obavijesti u budućim pričama, kao i što možete otkriti mnoge druge priče koje ste propustili. Još jednom, hvala vam i ostanite uz Tata Brada televiziju. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal kako ne biste propustili ni ostale zanimljive životne priče drugačije ispričane. A ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član i uživajte u zgodama i nezgodama naših kolega, kao i u ostalom sadržaju samo za članove. Vaš Tata Brada team.